То я там батареи. Излучите тебя, старый сеньор датвое. Ен, и два, три, вот так. Я льва оно, что я мисли мили. Опали, ови каменчицы су непроценливи, вам батавили. Богатисма. Богатисма, богати. Богатисма, богати. Богати. Како ће му излући опали из ове рупице, мили? Сам би их ископали. Знаш како ме боле леђа. Jeli mili, što kažeš na to da otmemo neke robove da kopaju za nas? Odlično. Stari Sidney tačno zna kako da nam imam jeftinu radnu snagu. Kako ovo štrumfno izgleda. Da, ovo delo je sjajno, a i šešir mi se sviđa. Bože, pitam se gde li smo sad? Kako stvari stoje, rekao bih da smo sleteli tamo dole u Australiju. Meni izgleda da smo tamo gore. Jao, ima mnogo čudnih stvorenja. Ima mnogo čudnih stvorenja. Blesavi kefalo, to je samo ptica koja priča. Jao! Znao sam ja to. O, deda, ove životinje su tako štrumfne. Štrumfi Dudl, siguran sam da trumpica slaže sa tobom. Štrumfovski trumpiću, izgleda da si se odomaćio u ovoj zemlji. Štropni malo, trumpiću! Samo nastavi, samo nastavi! Ej! Sad štrumfaš kako treba. Daj mi ih još, daj mi ih još! Hej! Pa... Ali on... Ali ti... Ja sam štrumfna ptica. Dobro, papi, sad reci. Bang, bang, bang! Eno trumpića. Eno opet trumpića. Ali kako je to uradio? Ne razumem. Ni ja ne razumem. Štrumfeta, štrumfeta. Meni to zvuči kao ozbiljan slučaj dvostrukog vida. Eno ga, trumpić. Možemo sami da ga pitamo. Stvarno su dvojica. Baš je sladak. Mora da mu je to neki dalji rođak ili tako nešto. Ali odakle je došao? Ovaj mali trumpić pokušava da nam kaže da postoji čitavo selo trumpića iza onog brda. Dobro, dobro, maleni. Odvešćemo te da vidiš svoje rođake. U redu, trumpiću. Hajde da štrumfujemo. Vidi da je rovovili. Čitava posada puhnastih ružičastih robova. Ali ovi ružičasti su lukava mala stvorenja. Imaju moć da bacu čini na tebe.
Zato treba da stavim ove štitnike za oči koje sam maznuo od jednog brajka na plaži. Kada ružičasti pokušaju da nas omađijaju, tini će se odbiti na njih. Onda ćemo ih lako uhvatiti. Šta sam ti rekao, Vili? Hvatanje ovih roze pufnica će biti lakše od skupljanja prašine. Ajmo. Štrumpa, duki roza četrumpiću, ovde ćemo preći. Šta čekaš, Kefalo? Da neko sagradi most? Deko. Zašto ideš najtežim putem? Bilo bi mnogo lakše da si koristio glavu. Jao! Nisam mislio na glavu krokodila! Jao! To je Kefalo! Ovo je užasno! Ne! Opa, bac! Hvala, Štrumpu! Ubi me zadahnog krokodila! Štrumpa, Lulu! Umeš da izvodiš trikove, mališa? Stan je u redu, momče. Štrumfaroski, tvoje selo izgleda napušteno. Ovo liči na nevolju, Deko. Bojim se da si u pravu, Gruberu. Nadam se da su Trumpićevi rođaci dobro. Bit će da je neka zloća kindapovala celo selo. Niko nije rekao da se malo vrednog rada neće isplatiti. Ali opet, niko nije rekao da mi moramo da radimo. Jel' tako? More vidi koliki je. O, Vili, bogati smo. Moći ću da kupim nov šešir, a ti ćeš dobiti jednu grebalicu što si priželjkivao. Trumfa, tuti! Onaj pohlepni zlikova stera tvoje rođake na težak rad! Moramo da ga zaustavimo! Hajde da ga sredimo! Šta pokušavaju da kažu, deda? Izgleda da sami žele da spasu svoje rođake. Zašto bi to želeli? Hajde misle da je to porodični posao. Uvek sam mislila da je Trumpić deo naše porodice. Evo ima još mnogo ovakvog kamenja. Vrćite se na posao ili ću vas baciti na roštilju. Više robova, više opala. Hajde, Vili, hvatajmo ih. Brže, Vili, ovuda je otišao. Pogledaj, Vili. Ovaj ružičasti samo čeka da nas omađija. Šta je ovo? Misli da je metalac, jeli? Ne trebaju nam naočare iz ovog lažnjaka. Sabalan!
Izgleda da si postao njihov heroj, mališa. Ne bih da kvarim zabavu, ali zar ne bi trebalo da se vratimo? Kefalo je u pravu. Bolje da štrupnemo pre nego što se smrkne. Dođi, trupiću, put pod noge. Šta kaže Trumpić, deda? Trumpić kaže da želi da ostane ovde sa svojim rođacima. Trumpiću, nedostajaćeš mi. Da, i meni, mališa. Ovog puta ne znam šta da kažem. Zdravo, nedostajaćeš nam. Ne mogu da verujem da više nikad nećemo videti Trumpića. Ne brini, Štrumfeta. Barem će biti sa svojim rođacima. Da, ali taj mališa će nam sve jedno nedostajati. Pa to je Trumpić! Ura! Ura! Zašto si odlučio da pođeš sa nama? Trumpić će poći s nama zato što ima gorušicu? Moglo bi se tako reći, Kefalo. Moglo bi se tako reći.